Chancellor Selectrian Stars. Mijo mi indikacija su se pokazala je veoma dobra. Analiza rezultata govori tome u prilog. Da sredstva najhumanijih ljudi ove zemlje i društveno odgovornih kompanija nisu utrošena uzalud. U Beogradu je počeo šesti matematički kup gimnazije koji će trajati do 29. juna, a najbolji učenici iz 12 zemalja proverit će svoje znanje. Nije bitno pobediti, već imati istu svest o značaju znanja i nauke. Učenici iz 12 zemalja takmičit će se u oblasti informatike, matematike i fizike, a kako ističu, ovaj kup je od neprocenjivog značaja jer će nakon takmičenja steći brojna prijateljstva. Premala sam se poslednjih mesec dana, mislim, kada vam se završila škola i ovo je jedno jako zanimljivo iskustvo, pošto dolaze deca iz različitih zemalja i ovde ne samo, kao je takmičenje, mi se ovdje družimo. Matematička gimnazija je jedna od najznačajnijih institucija u obrazovnom sistemu, ističe gradonačelnik Beograda. To je institucija na koju smo ponosni i brend koji je Beograd stvorio zajedno sa decom. Ovo je divna prilika i veliko mi je zadovoljstvo što sam mogao da otvorim međunarodno takmičenje matematičara. Matematička gimnazija je nešto na što smo svi ponosni i ovo je stvarno divan trenutak. Za mene je posebno značajan da stanem ispred te pametne dece koje su stvarno divna. Ta deca koja imaju taj sistem vrednosti koji je za respekt, znači da vrednuju znanje i nauku, bila mi je velika čast, kažem, da im se obratim i poslao sam im poruku da nije uvek važno pobediti, da treba da budu ponosni što su na ovom takmičenju, a mi smo ponosni što ih imamo takve. Iz Ministarstva prosvete ističu da će takmičari ovog kupa biti